Pitam da li još neko od predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničke grupe želi reč? Narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Hvala, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, postavlja se pitanje ove današnje sednice, imajući u vidu da uvažena gospođa Katarina Rakić je danas predlagač ovih izmena, zašto se ovo danas našlo na dnevnom redu? Ukoliko je to potreba, gde je ministarstvo kao predlagač? Po kom to kriterijumu se biraju stvari koje će se naći na dnevnom redu u Narodnoj skupštini? Podsjetiću vas. U ovom sazivu vi ste raspravljali isključivo o stvarima koje su predložili iz ministarstva, a kad je to izuzetak, onda je to Gordana Čomić i njeni predlozi, pa kad se to pojavilo veoma iznenadno u Narodnoj skupštini, ovde su se poslanici vladajuće većine utrkivali ko će više pohvala na račun Gordane Čomić da iznese, kovali su je u zvezde. Slična stvar je bilo i sa predlozima Nenada Čanka o autonomnoj pokrajini, a Srpska radikalna stranka, koja preda više od 100.000 potpisa građana Srbije za novi zakon o izvršnom postupku i obezbeđenju, još u septembru, podsjetit ću vas, te potpise smo mi prikupili za manje od 2 meseca, još taj zakon, to jest predlog zakona, nije došao na dnevni red. Zašto? U čemu je vrednost, posebno uz dužno poštovanje, gospođe Rakić i njenog tima? Zašto se to danas našlo u Narodnoj skupštini? 20 dana pred raspisivanje izbora počeli su iz raznih ministarstava da prazne fioke, skupština radi punom parom, ali nema suštinskih izmena i ne razgovara se o fundamentalnim stvarima, već samo o trivialnostima. Što se tiče zakona koji je menjan, to je donešen 2018. je već 4. put menjan. To govori o savjesnosti, temeljnosti i kvalitetu tog rešenja. Pre manje od 2 godine, to je 1,5 dana donet zakon, a 4. put se menja. Da li to neko smatra da je to normalno? Jedan od najvećih problema u Srbiji jeste pitanje legalizacije, to jest ozakonjenja nelegalnih objekata. I čuli smo više puta informacije kako njih ima toliko i toliko, na stotine hiljada tih predmeta, kako se to dugo čeka, i ono što je činjenica i apsolutno svima u Srbiji poznato jeste da je uopšte ta procedura veliki izvor zloupotreba i korupcije. A opet nismo videli da se tako ne, da se na tome radi, to jest da se to pitanje reši bar korak po korak, ukoliko nije situacija takva da može da se reši dekretom, odnosno odjednom. Isto tako, imali smo prilike da slušamo od raznih predstavnika, dame i gospodo narodni poslanici vladajuće većine, o potencijalnoj umešanosti u kriminal tog direktora katastra. Pa smo čuli da je on na tom mestu zato što bi i dalje teo da nastavi da krade, da vrši zloupotrebe i tako dalje, a onda danas vidimo o njemu sve najbolje. Pa isto tako me zanima šta se to promenilo u poslednjih godinu dana, pa je neko, za koga nismo govorili mi, da je takav i takav, nego predstavnici vlasti, šta se to promenilo, pa je on sad odjednom fantastično rešenje za katastar. Šta vi mislite, šta ljudi u Srbiji misle o uopšte proceduri knjiženja i uopšte radu katastra? Velike probleme, velika birokratija, sporo, dugo se čeka,
i ono što je svaki put pitanje svakoga ko ima problem vezano za upis jeste da li ima neka veza. To je današnja realnost u Srbiji. A ne vidimo ni sa ovim zakonskim rešenjem, to jest izmenama, da se to pitanje rešava. Pogotovo smo imali situaciju da je katastar više od godinu dana bio apsolutno blokiran, da su mnogi građani Srbije bili nezadovoljni zbog toga, a da nadležni ministar nije apsolutno video problem u svemu tome. I ništa se nije rešilo. Što se tiče organa lokalne samouprave, budući da se predviđa da pre nego što donese odluku o ozakonjenju, podnosi elaborat nadležnoj službi, to je službi za katastar. Postavlja se pitanje zašto bi vlada, to jest predlagač, to jest vlast u Srbiji, zašto bi oni sumnjali u kvalitet, odnosno rad organa i lokalnih samouprava? Zašto nema poverenja ka njima? To je jednostavno neprihvatljivo. Budući da takva situacija može da se desi, da i to takođe bude izvor zloupotreba i da izvesni ljudi traže određeni novac kako bi se to rešilo, odnosno kako bi se to čekanje što manje skratilo. To je mogućnost koja se javlja sad sa ovim rešenjem. Takođe, mi smo videli, dakle, da se može izdati uverenja, odnosno izvršiti upis u katastar na odnos uverenja nadležnog organa bez građevinske upotrebne dozvole. Ali zaista niko u tome ne vidi potencijalni izvor korupcije. Ukoliko se ne ispunjavaju svi uslovi, odnosno nema građevinskih upotrebnih dozvola ili oni nisu potpune, nadležni organ iznese uverenje i to je to. Da li mi onda dolazimo u situaciju da to može novcem da se reši iako dokumentacija ne odgovara, odnosno ukoliko tih dozvola nema ili oni nisu potpune? Na to pitanje se takođe ne odgovara. Mi smo videli kako se ova vlast hvali digitalizacijom, kako se hvali elektronskim putem obavljanja svih mogućih poslova vezanih za državnu upravu. Da li vi mislite da je to zaista realnost u Srbiji? Da je to moguće uraditi i tražiti, na primer, u seoskim sredinama, gde postoje mnoga staračka domaćinstva, da li vi mislite da je izvodljivo, da je realno, da se njima traži otprilike elektronska pošta i elektronski način rešavanja tih stvari? Koliko je to izvodljivo, kakva god bila kampanja vlade marketinška po pitanju digitalizacije? To jako lepo zvuči, ali u praksi je malo toga na tom polju urađeno. Dakle, pravi se razlog da bi se odugovlačilo i na taj način stvorila situacija korupcije. Što se tiče legalizacije, ukoliko ste vi zaista zainteresovani da se to pitanje reši, a to je nešto što bi trebalo što hitnije da se reši, pogotovo što nema održivih predloga za rešavanje tog pitanja, još od 2015. godine apsolutno ništa nije urađeno, mi naravno smo protiv bilo kakvih rušenja, ali izvesni red mora da se uvede. Mora nadležni organ da proceni šta je ono što bi vlasnici nelegalizovanih objekata trebali da uplate, da se ta procedura ubrza, a ne da se traži na neki tajni način, odnosno koruptivni način, da se ta pitanja rešavaju, a to je nešto što su obećavali i pre nego što su došli na vlast i što je kao problem postojao i pre 2012. godine, a vidimo da se od svega toga vrlo malo popravilo, odnosno skoro ništa. Zahvaljujem. Pošto se više niko od
predsednik, odnosno predstavnika poslaničke grupe ne javlja za reč. Nastavit ćemo po redosledu narodnih poslanika prije prema prijavama za reč, a sada ima reč predlagač narodni poslanik Katarina Rakić. Zahvaljujem se, predsedavajući. Ja sam se u stvari javila da odgovorim na ono što je gospodin Šešelj izneo, pa ću se potruditi da se osvrnem na dosta toga što je rekao. Prvo, dragi kolega, meni je žao što vi osporavate to što mi kao narodni poslanici podnosimo predloge zakona. Ja sam na početku svog izlaganja rekla da je meni drago da je vlada uopšte prihvatila jednu ovakvu našu inicijativu i smatram da je to pre svega velika čast za nas. A danas ovde nije niko iz ministarstva, jer po poslovniku nemaju prava da budu tu, jer ja kao ovlašćeni predlagač zakona imam pravo da govorim i nadam se da uspevam da odgovorim na sva pitanja koje se tiču predloga za izmenu i dopunu zakona koje su danas pred nama. Tako da po poslovniku ne znam zašto bi bilo ko od članova vlade, odnosno od ljudi iz ministarstva danas i bio ovde. Kažete, nema suštinskih izmena, pa ako smatrate da to što hoće ove izmene koje su predložene, koje sam predložila u tekstu za izmenu i dopunu zakona o upisu u katastar, ako neće pomoći građanima da ubrzaju neke svoje poslove sa kojim se svakodnevno susreću, ako neće neke procedure ubrzati, pa ja ne znam za šta onda vi smatrate, šta vi onda smatrate kao suštinsku izmenu. Kasnije ste u svom izlaganju rekli da katastar ima mnogo problema, pa da, zato ih i rešavamo na ovakav način. To korak po korak suštinski ih rešavamo. Rekli ste, ima problema. Znači da ne radimo ništa, ti problemi bi ostali. Znači rešavamo. Izneli ste stav da direktor katastra da je učestvovao u nekim kriminalnim radnjama. Ja to prvi put čujem, eto, pozivam vas, ako ste stvarno to čuli, izvolite pa prijavite ga, nemojte čoveka koji zaista svakodnevno radi svoj posao na način kako radi, da iznosite takve optužbe, a da pritom imate informaciju da rekao mi jedan čovek. Izvolite, prijavite, pa pozovite Arsića onda da vam pomogne u tome, prijavite, nemojte da iznosite takve stvari za govornicom, jer prosto mislim da takve stvari zaista ne idu u prilog nikome. Što se tiče toga da rekli ste, mi u ovom predlogu zakona smo usaglasili ovaj zakon sa zakonom o ozakonjenju i rekli smo da elaborat jeste sastavni deo rešenja o ozakonjenju i mora se priložiti. Pa da li vi mislite da ostala rešenja vi donesete u katastar, kažete dobar dan, ja sam došao, uknjižite me. Ne, naravno da se sve ostalo proverava. Zašto sad mislite da ovde trebamo napraviti izuzetak? Naravno da ono što smo mi ovde kao skupština izglasali i jednostavno stavili da predstavlja sastavni deo zakona, za sastavni deo rešenja moramo priložiti onoga trenutka kada se ta stvar i bude uknjižila. Opet mogu da ponovim da ste izneli određene sumnje u to da se negde može za novac nešto rešiti. Pa ja vas evo opet pozivam, prijavite, to će ići u prilog i nama i vama, da rešimo odmah takve slučajeve. Ako znate gde su ta mesta gde se takve stvari završavaju, dajte da ih rešavamo. Mi idemo u korak ka tome da jednoga dana ne vidimo nikog na šalteru, da katastar ne postoji kao služba, da ćemo sve završiti od kuće, sa računara, da ne vidimo nikoga kome predajemo zahtjev i ko nam izdaje rešenje. Ali moramo ići korak po korak. Zato nas nemojte saplitati, nego ako imate primedbe, dajte kroz amandmane da ih rešavamo, a ne na ovakav način da govorite što ne stoji zaista. Pravo na repliku narodni poslanik Aleksandar Šešelj, izvolite. Uvažena gospođo Rakić, niko vama ne spori mogućnost da vi bilo šta predlažete. Ukoliko imate prava predviđena poslovnikom, naravno da treba da ih upražnjavate. I šta je tu problem? Problem je nešto u Srbiji od 2000. godine, a to je pokazala i vaša malopređašnja rečenica, a to je vaše stanje svesti kada vi kažete velika mi je čast da je vlada ovo prihvatila. U hijerarhiji državnih vlasti Narodna skupština je nadređena vladi
I ne može da bude narodni poslanik zadovoljan što je neko iz vlade njemu pokazao milost tako što se njegov predlog zakona ili izmena zakona našao na dnevnom redu. To je jedna situacija koja nije normalna. Ja postavljam pitanje, zašto, da je ovo najkvalitetnije moguće rešenje, zašto ste vi kao narodni poslanik vredniji od 22 narodna poslanika Srpske radikalne stranke koji su predložili predlog za novi zakon o izvršnom postupku i obezbeđenju, za koji su za manje od dva meseca prikupili više od 100.000 potpisa građana Srbije? Zašto je to bolje i važnije što ste vi uradili u odnosu na ono što smo radili mi? Ja se slažem da se ovde procedure i dobri običaji što se tiče parlamentarne prakse ne poštuju. Ja znam da bi bilo nama mnogo bolje možda da smo mi sa našim predlogom zakona i tim potpisima otišli kod Gordane Čomić pa da ona to predloži, pa da se to možda i nađe na dnevnom redu, ali hoću da ukažem na jednu nenormalnu situaciju. Što se tiče direktora katastra, ja sam samo ponavljao ono što su vaše kolege iz poslaničke grupe govorile. Niti sam ja to optuživao, niti ja znam nešto o tome, ja mogu da verujem ili ne verujem kad neko iz vašeg poslaničkog kluba tako nešto kaže. Pa me samo zanima, ukoliko je neko to ranije govorio, prošle godinu dana, šta se to tačno promenilo, pa situacija više nije takva. Dakle, ovdje je princip u pitanju što se tiče predlaganja zakona, izuzetak je, a to nije normalno, da narodni poslanik nešto predloži pa da se to nađe na dnevnom redu, a obično je, to jest redovno stanje, jeste kada vladajuća većina podređena vladi Republike Srbije i ministarstvima sprovodi sve kao protočni bojler ono što iz ministarstva dođe. Reč ima predlagač narodni poslanik Katarina Rakić. Zahvaljujem se gospodine Arsiću. Pa, dragi kolega, vi znate kako se zakoni stavljaju na dnevni red. Nije potrebno da vi prikupljate potpise građana, potrebno je da imate 126 glasova u parlamentu da bi određeni zakon stavili na dnevni red. A to se dobija, dragi kolega, na izborima. Ja ne znam zašto vi sada nama govorite o tome da ukoliko to niste dobili ovde u sali, govorite da to nešto nije legitimno. Ne. 126 glasova vam je potrebno za stavljanje zakona na dnevni red, tačka. Znači, ja ne znam zašto poredite to sa zakonom Gordane Čomić, koji ima totalno drugi smisao. Znači, vi sad možete reći za bilo koji zakon koji je podnet, a nije stavljen na dnevni red. Konkretno za to što ste vi podneli, opet kažem, potrebna je većina od 126, pa izvolite, stavite. A zašto je vama sporno takođe to što ja kažem da mi je čast da sam deo tima Aleksandra Vučića, da sam deo tima Srpske napredne stranke? Ne, ja ću to 100 puta reći. Čast mi je da sam poslanica Srpske napredne stranke, čast mi je da sam deo tima koji donosi reforme u prethodnih 7,5-8 godina i stalno ću to ponavljati i nije me sramota i ne znam zašto je vama to sporno. Pravo na repliku narodni poslanik Aleksandar Šešelj, izvolite. Ja sam primetio da se vi malo srdite, koleginice, meni je jako žao zbog toga. Ja opet kažem, podržavam to što ste vi nastupili tako i na taj način to predložili i što danas nastupate i to je, mislim, da je normalno. Ali molim vas, odgovorite mi na pitanje, ukoliko ste rekli, pošto 100.000 ljudi koje je potpisalo naš predlog u ukidanju izvršitelja, apsolutno nema nikakve veze, dok mi nemamo 126 glasova, to je poslanika u parlamentu, molim vas mi odgovorite koliko poslanika u parlamentu ima Gordana Čomić i koliko je ona osvojila na izborima, imajući u vidu da ste vi vrlo lako i vrlo se pohvalno o njoj izjašnjavali, ne kažem vi konkretno, nego vaše kolege, čak je ovdje okupljala između ostalih sve viđenije poslanike Srpske napredne stranke ženskog pola, između ostalog i gospođu Maju Gojković, predsednika Narodne skupštine. I ona je koordinirala tom sednicom. Dakle, to je realnost. Ja samo kažem, ukazujem na nepravdu, ukazujem na vašu neprincipijelnost. To kakav je ovaj ili onaj zakon i čime se bavi, mislim da takođe nema veze ukoliko je procedura parlamentarna poštovana. Dakle, možda je trebalo da mi prvo bojkotujemo Narodnu skupštinu, pa da krenemo da provaljujemo u Narodnu skupštinu u neko doba noći,
ili uradio televiziju iz Srbije ili bilo šta drugo, pa da se onda posle nekoliko meseci opet ovde pojavimo, možda biste se tada i o nama pohvalno izražavali. Dakle, mislim da treba prvo da sagledate malo širu sliku svega toga, a ne automatski da odbijate nešto što se vama ne sviđa ili što nije na vašoj ideološkoj liniji, kao što je naš predlog podržan sa više od 100.000 građana Srbije za ukidanje izvršitelja, kao što je na vašoj ideološkoj liniji ono što ste prihvatili, što je predložila Gordana Čomić. Reč ima predlagač, narodni poslanik Katarina Rakić, izvolite. Zahvaljujem se, gospodine Arsiću. Pa sada ovde možda dolazimo do suštine jedne druge stvari. Ja ne znam da li u stvari sada ovde trebamo da govorimo o tome ne ko je podneo zakon, nego šta je suština tog zakona. Srpska napredna stranka je prihvatila predlog koji je gospođa Čomić podnela, a to je da se u parlamentu nađe 40% žena. I sad ja ne znam da li je to u stvari suštinski problem o kome hoćemo da razgovaram. Ja ne znam, znači to danas nije tema dnevnog reda, ali ja lično sam zaista bila za to i sada ako ćemo o tome diskutovati, eto, vraćamo se samo na sednicu koja se održala pre deset dana i mislim da zaista nije korektno. Danas je na dnevnom redu nešto drugo i molim vas da se vratimo na to. A opet vama želim da ponovim, ukoliko neki vaš zakonski predlog bude korektan, ja nemam ništa protiv toga da glasamo, ali opet vam kažem, za tako nešto je potrebno 126 glasova od strane poslanika. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Pa, poštovana gospođa Rakić je možda malo i uvredila neke građane Srbije, pogotovo koji su potpisali našu inicijativu, kada govori o 126 poslanika koji su potrebni da bi se tako nešto našlo. A ovde imamo, ja ću da pročitam, dakle, pravo predlaganja zakona i drugih opštih akata, član 150 poslanika, imaju svaki narodni poslanik, vlada, skupština autonomne pokrajine ili najmanje 30.000 birača. Dakle, to apsolutno nema veze, što je 100.000 nekih ljudi izrazilo svoje mišljenje. Vi ne morate to da prihvatite, ali bi bilo normalno da ih uvažite i o tome raspravljate. Na kraju možda glasate protiv, a ne da govorite ovde o 126 potrebnih poslanika da to glasaju. Nemojte da mi pričate da su i Nenad Čanak i još dva poslanika iz Lige socijaldemokrata Vojvodine ili koliko je već ljudi u toj poslaničkoj grupi, ja mislim da ih nema ni 10. Ceo dan ste raspravljali o tim njihovim predlozima, zato što je to vama u tom momentu politički odgovaralo. Nije bilo suštinske rasprave, ali odgovaralo da se busate u patriotski grudi tada, kao i ovo što ste hteli kada ste podržali Gordanu Čomić kao grom iz vedra neba kada se pojavila u Narodnoj skupštini. Niste tad rekli koliko imate i poslanika, iako je vaše rešenje fantastično. Ja ne tražim da vi to glasate, to jest da za to glasate ili da to usvojite, ali uvažite neke ljude koji su vrlo jasno iskazali svoj stav o jednoj od najvažnijih tema, mnogo važnijoj nego što smo imali u Narodnoj skupštini u poslednjih pola godina. To je predlog za ukidanje javnih izvršitelja. To je nešto što izaziva veliki gnev kod svih građana Srbije. I vaših ljudi koji za vas glasaju i koji glasaju za neke druge političke stranke. Apsolutno su svi ujedinjeni u svom stavu da je to nešto što nije Srbiji potrebno. Tako da, molim vas, vodite računa samo, pre nego što počnete bilo što da prebacujete drugim narodnim poslanicima, o principijelnosti i da treba da bude valjda za svakog poslanika isto pravilo. Pošto se više niko ne javlja od predstavnika poslaničkih grupa, odnosno predsednika, nastavljamo sa redosledom narodnih poslanika prema prijavama za reč.